Што ме хапсиш? Што ме хапсиш, ало? Ало, што ме хапсиш? Ilegalne stvari. Кои су те илегалне ствари? Usam držanje. Кои су те илегалне ствари? Де реци ми, кои су те илегалне ствари? Чуеш, шта имам илегално код себе? Не знам шта имам илегално. Може да ми кажеш шта имам илегално код себе? Ало? Ало, ме чуеш? Imaš pravo na advokata da spraviš sam, to sad će podržati protiv tebe. Imaš pravo na telefonski klub. Dobro, ja znam svoja prava, ali zašto ti nećeš da pričaš sa mnom? Ti rekao što ću hapšen, ja sam tu završio. A ne, ja znam da nemam ništa ilegalno kod sebe. Šta ste vi vidjeli ilegalno kod mene? Šta? Imaš oružje, imaš alat, imaš sve. Kakav alat? Ja imam dozvolu za oružje. Kakav je taj alat? Dozvolu za oružje. Da, imam dozvolu za oružje i ovo ti je drugi put šta radiš ti ovo, brat. Ovo ti je drugi put. Sad ti reći nešto dozvoljeno, GPK. Šta? Sad će ja pretražiti GPK i šta ćemo onda? Ništa u gepeku.